Danas pričamo o friendzonu. Šta je to? Friendzone je za mene kada nekoga dugo gledam kao prijatelja i on se na kraju zaljubi ili mu se sviđam i onda kada ti priđe, ne sviđa ti se, onda moraš da ga staviš nekako u korpu prijatelja. Da, ne baš kroz đubre da budeš, pa malo. Ipak. Korpa utjehe. Da. Pa nije do tebe, do mene je... Vas dve zajedno ako spoje, koliko 100.000 koliko ste? Pa 1 milion. Milion, da. Ne znam. Zato što nekad, ja mislim da mi džovake to često nesvjesno uradili. Tako da iskreno, neozbiljno, ne možeš da znaš vas da. A čekaj, ali eto, ako ja priložim se na tebe i ti me friendzonuješ, je tebi žao ako ja idem kući da plačem posle? Pa naravno da jeste. Ali bolje je tako nego da ja se tebi dajem neku lažnu nadu. Da, bolje ja sam da plačem nego ti da mene gledaš. Ne, ali ti uvek možeš da budeš sa nama prijatelj. Ali... Da, pa to nije fair, ja neću budem prijatelj. Pa imaš jednu opciju. A moraš i ti da poštoješ to što ja želim. Da. A kaži mi, jeste vi nekad imali da vas neko friendzonuje? Vi ste ko ja. Ja kad se ložim na likušu i ona mene friendzonuje, ja se pravim, ma nisam ni teo da budem s tobom, a nubu je. To je ta fora. A ste nekad friendzonovala nekog lepog lika i pametno i sve? Da. Da? I to sad kažeš namerno? Ne, ali realno može i da bude i lijep i pametan, ali da te ne privlači. Ili da ga gledaš kao prijatelj. Prosto ne možeš da promeniš to i kraj. To je sjajno. I još jedan samo mi savjet, kad ja prilazim nekoj devojci, kako da je priđem da se izmigoljim iz tog friendzona? Pa malo je više stavljaj do znanja da ti želiš nešto, ali moj da forsiraš. Da, nemoj da upadaš u sliku kao prijatelj i da budeš tu kao rame utehe i tako to, zato što onda odmah... Da, svako je ona tužna i nema s kim da ide do prodavnice. Nemoj da je budeš samo za plakim. Zato što te odmah onda stavlja u korpu prijatelja. Da, ali čekaj, ako me pita, mi ovo lepo stoji, ili s njom u kupovinu da ide, treba da je odbijem. Pa tu već možeš i gej da ispadneš. Da, tu se lomi već. Tu se već lomi. Ne, onda te djevojke svrstavi ne u friendzone, onda si drug za shopping. To je najgora kategorija, vjerujem. Možeš da izađeš, kapiraš iz friendzone ponekad. Kako može? Neko ikad izašao se neko iskobeljava iz tvojeg friendzona? Pa iz moje nije. Čula sam da jeste. Ali kao može, da, može, naravno. Neozbiljno, ali iz toga bari možeš nekako. Ali ako te stavi u shopping kategoriju, ti si se ugasio totalno. Da, to je gotovo. Prošli put je bilo svršeni momak, sad friendzona, sljedeći put. A krećemo pomalo, kako se kaže italijanska, žaba se kuva u mlakoj vodi.